Pa ja mislim da su videli jednu jako interesantnu utakmicu gde su oba dve ekipe u faktoru borbenost zaista sve dali na terenu. Možda smo mi malo fudbalski bili dominantniji. I što se tiče neiskorišćene šanse, mislim da isto prednost bila na našoj strani, jer je bilo 5-2 u šansama, ali jednostavno to je fudbal koji ima više šansi, može imati 2 šanse ako ne iskoristi. Mi smo propustili možda šansu da posle vodstva 1-0 u drugom poluvremenu damo taj drugi gol da smirimo igru i onda jednostavno dozvoljavamo jedan glup start u 16 metara gde mladost do tada nije u suštini nas ugrozila, dozvoljavamo da taj rezultat od 1-0 se poništi i ja bih čestitao oba dve ekipe na fer i korektnoj igri. Mislim, ako neko može da žali za nečim, da možemo mi žaliti za izgubljena 2 boda, ali ja mislim da smo pokazali sigurno jedno drugačije lice nego prošlu sezonu i sigurno ekipa mladosti koja je ekipa koja sigurno, pored borbenosti, je u fizičkom sektoru isto jako dobra, da smo mi bili dominantni, to pokazuje da smo domaće zadatke završili. Ja bih poželeo mladosti sve najbolje u nastavku sezone i pošto je puno eksperata proglasilo ove dve ekipe kao glavni kandidat za ispadanje, onda će sezona biti jako interesantna. Da, iskoristio bih priliku da vas sve pozdravim. Složio bih se sa svojim kolegom da je večerašnja predstava bila izuzetno sadržajna, da je imalo šta da se vidi na ovoj utakmici. Pored borbenosti bilo je dosta i lepih poteza i mislim da je rezultat na kraju bio i najrealniji. Što se tiče same utakmice, mi smo je dosta dobro otvorili, imali smo sjajnu priliku u uvodnom delu meča preko Žarka Udovičića, nismo je iskoristili i prvih 10 minuta smo imali inicijativu koju nismo iskoristili. Ostatak prvog poluvremena ekipa Spartaka je bila dominantnija, to je iskoristila i došla i do vojstva. Na poluvremenu smo izvršili izmenu, bili smo još ofanzivniji u drugom poluvremenu. Problem je bio što su fudbaleri Spartaka češće dolazili, to je druge i treće lopte i iz tih lopti su nas ugrožavali. Trudili smo se da to podignemo na viši nivo. Možda i u nekoj fazi naše najlošije igre smo uspeli da dođemo do izjednačenja, a odmah posle toga smo imali mnogo dobru priliku da okrenemo meč. Sama završnica, dobra šansa Spartaka, Bjelovića, šut sa 20 metara i stativa, i kad se to sve sagleda, sabere, mislim, ovo ponovit ću još jednom, da je rezultat večerašnje utakmice i najrealniji. Što se tiče nastavka prvenstva, nadam se da ćemo iz utakmice u utakmicu pružati sve bolje partije, dosta smo promijenili tim, spremamo se za narednu utakmicu, ne možemo biti nezadovoljni ovim bodom, svom kolegi i fudbalskom klubu Spartak sve najbolje u nastavku prvenstva.